Da li je zdravo odspavati posle ručka? Pa nije preporučljivo da se spava posle jela. Posle jela je najbolje da se čovjek prošeta. Znači, ljudima se spava posle jela, naročito kad se dobro najedu i kad se predu, onda ima krv se sva, veliki deo krvi se sjuri u želudac i u creva gde se obavlja proces varenja, onda se ljudima spava jer se koristi energija u želucu za varenje i onda organizam ima potrebu da odmara da bi to moglo da se vari. Znači, poželjno je da se čovjek ne prejeda, nego da jede koliko je gladan. Sa zdravom hranom teško možete da se prejedete i dobro je kada se čovjek ne prejeda da nakon obroka se malo prošeta, to je najbolja opcija.